nekada da govorim kao ja sam lagan da mi se ne desi nešto, ali kogod sam to govorio, uvek sam nešto prizvao loše. Ali Ivan Šaram se opekao i on je, boga mi, na svojim greškama dosta toga naučio i pokazao je čitavom svetu da je sad po pesu. Živ dokaz da si ti živo tu u reality. Nisi kalkulisao, nisi razmišljao unapred, nego si bio ono što jesi. I kako osjećaš? Ali iskreno, jedan od retkih, zato što, evo, pogotovo u ovoj sezoni, sad sam se uverio, neverovatni su ljudi, neverovatno glume i to ti je 24-7 od kad otvore oči, dok ne legnu da spavaju. Jel gledaju u kamere? Nerealno, koliko gledaju u kamere i ono, najgore mi sad, evo, kao ja pričam sa vas dve, i sad tačno gledam kako ću da sednem, kako ću položaj ruku onako da imam kad jedem, pazim kako ću, znači do te mene... E, onda odmah kad to pričaš, odmah mi kaži, jer si bio tamo i imao si prilike uživo da vidiš. Jel Anđela stvarno ima onakvu pozadinu ili ona to malo iskrivi? Pa gledaj, nisam baš da gledao... Pa dobro, ali onako kad prođe. Reći ću ti iskreno, baš sam se trudio uopšte da ne zagledam, da ne odmeravam nikoga. Ali naravno da je to više do držanja nego do... Namesti se tamo. Ja sam probala ljudi uživo i mislim nisam mogla tako. Postoji još neke ukućenke koje su isto to radile i znam kad se gledaju gledalo, ti ne možeš da veraš, stano ovako izbace zadnjice. Ali to nije lako. Pa ne znam, valjda se to vežba i onda naučiš tako i da hodeš. Otkud znam? Ali vidiš kako je čovek naučio svoje lekcije. On je imao vezu kada je ušao u zadrugu, bio je po PS-u. Nadam se da tvoja devojka zna to i tekako da ceni. Vidiš, on je sad ovako u stavu. Ne, nisam čak ni gledao tuđe zadnjice. Ali nisam nekada. Onda da te pitamo, jel i dalje imaš devojku? Da. Čekaj, znaš da se tako smeješ? Smejem se, smešno mi nešto što je ona rekla. Pa kako da je nema, kad je bio tako dobar i ispravan u ovoj sezoni? Jesi bio ispravan isključivo zato što si zavoleo tu devojku i zato što si znao da te neko koga voliš čeka napolju? Pa gledaj, sad ću da budem iskren. Ušao sam ja kao ja. Znači, ja sam se i opekao i sve to stoji, ali pre ulaska u zadrugu ja sam stvarno došao sebi, radio sam na tome da oporavim psihu skroz, da se sredim, da se stabilizujem, a onda kad uđeš raspoložen, srećen, kad ti je sve nekako ušuškano i stabilno, onda nemaš razlog uopšte da to pokvariš. Ima i toga da sam i zbog nje, znači ono bio baš ono po PS-u, a i zbog sebe, zato što sam jednostavno takav kakav jesam. Nisam, znaš šta, kroz mladost i sve to prođeš sve i svašta, i žene, i muvakanja, i cimanje, sve živo. I onda nekako dođeš u taj neki period kad te više to nekako ne zanima, kad želiš da imaš samo jednu osobu pored sebe. I uopšte nisam ono u gasu u kojem su mnogi tamo ukućeni koji imaju i dosta godina, ponašaju se kao deca. Znači, to mi je malo onako baš... Ne znam kako da ti objasnim, smešno mi izgleda. Sad bi smiješno izgledalo, zamisli da sam ja tamo i da sam ovakav s jednom, drugom, trećom, petom. To sebi nikad ne bi dozvolio. Ali, ajde da kažemo, da, zbog devojke sam stvarno bio onako pod kontrolom. Ona se nije oglašavala. Jel si ti, što se kaže, naredio da se ne oglašava? Ne, nije do mene to bilo. Ja sam ispoštovao njenu želju i rekao sam, ok, ne mora se oglašava. Mada su dosta tu bilo nekih stvari, dok sam ja bio unutra, dosta nekih problema, neki fanovi, antifanovi, ludaci, to ono, svašto su nešto smarali, tako da... Nju? Da. Ali eto, kako si ti bio dobar i veran, tako je i ona bila čim ste i dalje zajedno. Da. Ali ono što je meni takođe interesantno, ja to moram da te pitam, s obzirom da imamo trio unutar kuća, ti si bukvalno, kao što je moja koleginjica,